Medijski sadržaji konstruišu našu stvarnost, pa utiču na nas, podsvesno nas vaspitavaju tiho i neprimetno i zbog nekih smo tužni ili srećni, pa čak i bolesni ili zaljubljeni, zbog nekih uplašeni, ali najlepše je kada smo radosni, inspirativni, kreativni, svoji, drugačiji, u gomili drugih. I često je ono što gledamo i vidimo pitanje da li je to pravo lice ili neko drugo lice kojim se predstavljam i mogu ga nositi doveka, ali to nisam pravi ja. I treba uvek obratiti pažnju na sitne detalje, kao kod ovog našeg Master Wisha i ovih vlažnih maramica, ali njegovog širokog osmeha. Ipak, naša poruka je: budi svoj, budi jedinstven. I poslušaj i naš maštoviti zabavnik, odgledaj našu umetničku reviju i utiči. Budi i ti deo koji konstruiše stvarnost na svoj način, jer ti to možeš i to od tebe zavisi.